Dobar dan, dragi naši gledalci. Evo nas ponovo u Purečiću kod... Kako ste? Pa recimo da sam dobro. Može bolje ili onako baš dobro? Pa nije baš dobro, ali dobro. A meni je drago, unatoč tome kako god da se vi osjećali, što ste ipak odlučili da pričate sa nama. E pa vi ćete da pričate, a ja ću da odgovaram. Pa može i tako. Da, kao šta? Čast mi je da vas upoznam. Dođite pa se upoznam. E tome, ali morala sam ovako prvo kažu. Rekao mi Hazim, naša Ljilja, najpoznatija u Puračiću, svi je znaju. I ona kaže, uglavnom šefuje s prozora. Pa dobro, ne šefujem baš. Šalim se, to sam ja dodala, ali no, dođite pa da vas upoznam. A ja hoću našim gledalcima onako da pokažem cijeli tok priče, kako to ide. Pa dobro, vidjet ćemo. Eto nas za sekundicu. Ja nisam baš pričljiva osoba. Jao, nema veze, mogu ja da pričam? Možete, ja ću da odgovaram. Odlično, može, važi. Ja da najavim, Marko, bolje ovo da poslušate i da vidite. Vidjeli ste našu današnju sagovornicu, idemo u njen dom da nastavimo našu priču. Eto nas. Sada pričam da sam došla iz Beograda. Može. 1957. Bila sam student pedagoške akademije i jedan ispit sam položila, a drugi nisam. Onaj iz srpskog nisam. To je to. Za godinu dana ja sam se udala. I rodila je sina. Posle nisam ni mislila na akademiji. Bobome. Trebalo je da idem da polažem u Beograd. Ja to nisam tela. Ne da nisam tela. Možda sam u mislima htela, ali nisam. I to je to. A od kada ste došli iz Beograda, jeste li cijelo onda vrijeme živjeli ovdje u Puračiću ili još nešto? Pa, bio je u opštini neki Mulalić Hamdija. Ne znam da li je sad živ. On je došao na pedagošku akademiju i pitao je ko hoće. I ja sam tela. Ja sam došla u Puračić. U stvari, on je rekao za Lukavac, ali su u Lukavcu bili još neki studenti. I bilo je iz Beograda. Tu su i radili. A onda su mi... rekli da li hoću da idem u Puračić. Tu se plaćao stan, pa ogrev. Ja nikad nisam to imala. I ja sam tako ispristala. I šta ste radili tačno ovdje? Gdje ste stekli? Predala sam srpski jezik. Da. Dobro. Sad je bosanski jezik. ali to sam radila 10 godina. Pa sam malo ostala bez posla, pa sam prešla kao matičar. Ne mislim da je oko 70. godine i od tada sam bila matičar. I eto, to je to. S te pozicije ste u penziju. Ja, dobro, da. Jeste, tako. Ali ja nisam svoju penziju ni uzimala, nego muževu. Bila je veća nego moje. Ah, ona ni ne čudi. I eto, to je to. I eto. Evo ovako, zanima me kako danas provodite dane. Hajde, ono, kao što sam na početku našla se, kaže, Ljilju Vazda, možeš da vidiš da s prozora s nekim priča i svi je poznaju, svima je mila i draga. Ne znam, možda se
Prave. Ne prave se. Kaže, volio bih, kaže, baš da imaš priliku da čuješ šta građani misle o njoj, da kažu u pokoju, kaže, pa da ti tu čuješ šta se o toj ženi sve misli. Pa ne... Tako dobro. Da vam kažem, ne znam, ja sam možda i grešila kao matičar, možda sam i nekad i grešila. Nije to. Ali, pa ne znam. Ne znam zašto sam tako. Ja sam čitavo vreme ovde. Ja, Puračić, nisam napuštala nikad je rat. I muž je bio tu, a to je to. Vi imate vašu djecu, je li tako? Da. Imam jedno dete sada. Jer mi je sin umro pre 10 godina. Žao mi je. A ćerka mu je u Beogradu. I kad je počeo rat, ona je bila pred diplomskim i tako je i ostala. Mene su zanimale vaše godine. Pa kažu mi, skoro 90. 89 punih. U martu sam napunila 89 i sad sam 4 meseca u 90. Onda bez skora. Tu, 90-a. Pa da. Bome, mnogo godina. Ide li tako? E, meni se ne čini. Jel da? Kao ovako, kao da je prošlo. Da. Ali ide li, hoću da kažem, nasmijani, vedri, pričljivi bome? Pa, nekad sam pričljiva, nekad nisam. Kad sam ja na prozoru, to je obično četvrtkom, jer nekad se služim da mi donesu nešto sa pijace, a ja ne mogu da idem. I onda me svi znaju. Neko me posluša, neko me ne posluša. Zar bude i takvi? Pa moram. Ima malo dete, pa neće ni da sluša babu. Možda ne može ono, možda mora da, dalje. Da bome. Da. Eto. Ja se i ne žalim za to. U stvari, ja četvrtkom imam iz Crvenog krsta koja dođe u određeno vreme i ono što treba da mi se kupi ili da platim neke račune, ja to sve njoj dam i ja sam opet mirna. Eto. Tako znači. Pa tako se... Čovjek mora da se snađe. Vi ste se snažili, tako. Pa, verovatno. Ne. Ja kad zamolim nekog drugog, odmah me poslušaju. Mislim, da. Ali, nekad i ne kažem ništa. Samo gledam kroz prozor, dobar dan, kako ste? I kažu, kako si? Kažem, dobro sam. I to je to. A onako zastanu li da malo duže porazgovarate? Pa ne. Dođe li poneko? Ne dolazi. Zbog korone ne dolazi ništa. Niko. Ja sam čitavo vreme, možda godinu dana, ja ne znam ni koliko je. Koliko? Druga godina, Boga. Druga godina. Pa ja sam se i navikla da budem sama. Niko mi ne dolazi. Ja u stvari, šta ja znam, bili su ovde i ko je bolestan i niko nije. Bolje da ne dolazi. Naravno, zbog vašeg zdravlja. Jeste, ja sam vakcinisana. To sam, ja sam
oba dve vakcine primila. Vi ste nam sada sigurni. Ma, baš nisam. Pratim ja tok bolesti. Ali, to je to. A kada sam vas sada s prozora pitala kako ste, vi mi kažete dobro, ja kažem Lununu dobro, dobro kao baš dobro ili... Pa nije baš. Šta, kako, da mi kažete malo? Šta da vam kažem? Pa kako, samo dobro. šta drugo da kažem? Mogu da nekad skuvam ručak, nekad umesim neki kolač, nekad ni to ne radim, ni jedno ni drugo. I to je to. Ja ne znam kako bi rekao. Razumim. A, možemo li se malo vratiti u vaše djetinjstvo? Braća i sestara, jeste? Imam i brata. Ja sam najstarija. Imam sestru, malo mlađu, 2 godine mlađu, 3 godine mlađu, i brata, 4 godine mlađu. Svi smo bake i deke. Svi ste, znači i vi imate vašu unučad, praunučad još? Ili... Nemam, ne? Nemam još. Praunuke nemam. A... Imam ja unuke. Od ćerke imam 2 unuke, a od sina 2 sina. Eto. Odrastali ste u Beogradu, je li tako? Pa jesam. Kako je bilo vaše djetinjstvo? Šta biste onako mogli da kažete? Joj. Gdje me nađe? Ili... Pa da... Da vam kažem... Ja sam u Beogradu, moja majka radila. A ja sam, pored Beograda ima mesto Mladenovac. Sad je to Beogradska opština, a sad je, tad je bila svoja opština. I kad sam ja pošla u gimnaziju, mene je primila tetka. Ne da me primila, nego mama je verovatno da je plaćala, ne znam. Ja sam tako završila 8 razreda gimnazije u Beogradu kod tetaka. Kod jedne tetke. Ona je imala sina i ćerku. I oni su uticali na mene. Sestra od tetke mi je davala knjige, a brat od tetke me je učio muzici. U stvari, morala sam da idem u operu, da vadim karte, da nas dvoje slušamo neku operu. Tako sam zaboravila i ozbiljnu muziku. Eto, to je to. To je to. Pa da. Tako sam odrasla. Odrastala. Da li danas volite slušati muziku? Da. Da. Koju da. Sada? Ili opera? Da vam kažem, ako ima nešto iz ozbiljne muzike, a da mi se dopada, ja slušam. Slušam zabavne melodije i kad neću o tome da slušam, ja slušam country muziku. To je, malo je prosto, ali meni se sviđa. Naravno. Eto. A 10 godina radili ste u prosvjeti kao nastavnica bosanskog jezika. Pa nije bilo... Od... Pa, nije tada. Nije bilo od bosanskog jezika. Ali evo, rad sa djecom 10 godina i kasnije matičarka. Šta vam se više sviđalo?
Pa ja znam, to što sam radila u školi, to je prošlo. Da. A kad sam radila kao matičar, tako sam se izblizila sa ljudima. I eto. A kad sam tako radila, sad me i malo dete kaže, Ljido. Mnoga, pa tako je. Da. Da li, onako smijem da pitam, kada ste gdje upoznali vašeg muža tada? Pa ovde u Puračiću. Koliko ste godina tada imali? 25. Jeste li se odmah nekako uzeli ili? Pa za godinu dana. Pa dobro. Je li to bilo onako ljubav na prvi pogled? Ne. Prijatelji, drugovi? Ne. Bilo je u domu neko kulturno-umetničko društvo i on je tu radio, pa i ja sam, valjda, ne sećam se šta sam radila. Znaš, ali tako smo se upoznali. I eto, to je to. Hoćete li mi reći nešto malo više o tome kako se tada zabavljalo? Kako je izgledala možda vaša svadba, ako je bilo i donosi se? Pa... Samo, kako kod nas kažu, samo prišla, ukrala se. Nije tako. Ja ću da nagađam sve dok mi ne kažete. Da vam kažem, ovde, u ovom prostoru, bila je stara kuća. I mislim da je ovde bilo kao neka kafana od svekra i svekrve. E, tu je bila svadba. Eto, to je to. A nije bilo bezdom. To je za tada bio neki dernek, jeli? Ipak je nešto bilo. Pa jeste. Bilo je gostiju. Verovatno, ja se ne sećam više. A jeste li bar vjenčanicu haljinu neku nosili posebno, onako se dotjerali? Ja znam da sam imala mantil, a za haljinu ne znam. Koja su doba bila, možda je bilo hlažno. Pa, da ti kažem, u stvari nisam bila bez haljine. Ali ja mislim da je u jesen bilo. Verovatno sam imala nešto. A ne znam ni šta sam imala. Ima stvari. Ja znam da mi je krojač u Puračiću napravio mantil. Posebno, znači, krojen za taj vaš poseban dan. Pa da. A uopšte ne znam ostalo. Da li možda imate neku fotografiju da se... E, to mi nisu kazali. Ja imam fotografije, ali nemam sa vjenčanja. A imam od muža fotografije, ali sam sve čušnula ovde ispod... Koliko dugo ste živjeli u braku? Od 26. godine, je li tako? Od kad 25. ste ga upoznali, pa godinu nakon toga. Da vam kažem, ajde od 58. ili 58. kad bi se, u stvari 57. Osme mi je rođen sin. Do 2002. Bili smo 40 i nešto godina u braku. I eto. Ako smijem da pitam onako, kakav je to brak bio? Kao i svaki drugi. Nekad smo se svađali, a nekad nismo. A neki kažu, kod nas svađe nima, kažu. Pa ne može brak da ostane, a da se neko nekad ne protivi nekom. Mora da se protivi nešto. Ne može sve onako da ide glavati. Pa ne može.
To je laž. Ali možda ta neka tajna je da se onako nešto i prečuti, pa nešto da se proguta. Pa sad, vjerovatno da je bilo i tako. Ali ne znam. Ja sam sve zaboravila. A ja sad uzela ovdje da ispitujem, je li tako? Poprilično smo otišli tamo duboko u prošlost, jel da? Ne vam kažem. Ja se nekad setim, ali nemam s kim ni da pričam, pa i to mi... Kako dođe, tako i ode. Pa i ode, pa da bome. Pa da, do duše. Kada ti to nemaš, odmah nekom da ispričaš. Ali evo, rekli ste da te često komunicirate preko Skype-a ili sa vašom kćerkom. Da. I sa jednim unukom. To, unuk me zove, moj sin je pre 10 godina, rekla sam vam, umro. Unuk mi je u Kanadi. Uvijek me zove 2 puta dnevno. I onda pričamo šta on, sad je počeo ponovo da studira. I onda pita me za ekonomiju, za makroekonomiju. Ja, onda mi objasni, pa ja kažem šta mislim o tome. To je taj stariji unuk. Mlađi unuk neće da... Bio je mali kad su otišli i ja mislim da mu, ja ne znam da li osjeća nešto za babu, jer i u Kanadi su rodbinske veze rasturene. Pričam ja sa njegovom majkom, sa snahom, a sa Gordanom, svojom ćerkom, isto pričam. Kad nije na poslu, zove mi je. Je to tako? Uglavnom, čujete se, oni znaju kako ste vi. Vi znate kako su oni. On je, da. I dođe mi ćerka. Ne znam da ti si možda i videla. Kada ste im rekli, jeste li im rekli da će vas posjetiti jedna televizija? Da će... Jesam. Šta su vam rekli na to? Dala mi je ćerka adresu. Da joj proslijedimo priču. Da bome. Video. Da vas vidi i da čuje šta ste tu pričali. Da bome. Pa hoćemo li da iskoristimo priliku da im uručimo pozdrave? Evo, veliki pozdrav za vašu kćerku Gordanu. Za unuka, kako se unuk zove? Boris. Borisa, Borise, svaka čast, 2 puta dnevno da se čuješ sa svojom bakom, bome pohvalno svakako. I naravno, pozdravi za drugog unuka i snahu, vjerovatno će i do njih doći ovaj video. Sigurno da hoće. Da, naravno. Evo, bome, baka vam je dobro, je li tako, bako? Pa, da ti kažem, na Skype-u se mi vidimo. Da, do duši. Jer ja ne znam, ja nisam više... Nije mi niko objasnio da okrenem drugu televiziju, nego samo su mi rekli Skype i to je to. Ja to bez tog telefona upotrebam. Jer uvek kad mi treba nešto, i onda ih zovem. Naravno. I... Oni su tu na telefonu, kao da su tu, onako god da treba, tu su. Da. Nekad mi kažu, ajde bogati, ti preteruješ. Snađi se. Nekad mi tako kažu. Možda ih onako uhvatite u nekoj nezgodnoj situaciji. Ne, nego... Ma svakodnevnica ovo, sve užurbano, nije ima se više vremena mnogo. Da, baš.
Čerka radi, dobro, sad je na godišnji, ali radi. Da. A njene čerke isto rade, u stvari jedna čerka radi, a druga studira. Hoće da studira. Hvala vam mnogo. Molim? Možda, ponovo, nekada, ako budete... Ako ne budem... bila tu. Bićete tu. Mi ćemo da kucamo, da zovemo. Na prozor prvo se najavljuju, je li tako? Može i na vrata kad je leto. A zimi mora da se kuca. Zimi mora da se kuca. Hvala vam zaista mnogo što ste izdvojili vaše vrijeme za nas. Mi idemo dalje. Idemo na ovu manifestaciju dole na trgu. Ne znam. Jao. Pa, Hazim nam je organizovao ljeto u Čarši, Puračić, kud njegov nastupa i kud mladosti Bosanske otoka. Aha. Ima tamo neka manifestacija, pa mi to vodimo večeras. Dobro. Uglavnom, vama mnogo hvala na vašem vremenu, na tome što ste pristali da vašu priču ispričate i za naše gledaoce, da i mi čujemo. Pozdravili smo, je li tako, vaše najmilije, rekla bih, vašu kćerku, unuka. Da. I eto, ja ću da kažem našim gledaocima da svakako ostanu uz program televizije Tata Brada, da prate i dalje naše priče i ovako da im možda zajedno pošaljemo veliki pozdrav iz ovdje, iz Puračića. Može. Eto, dragi naši gledaoci, veliki pozdrav od Ljiljane i od mene iz Puračića. Hvala vam na pažnju.